Hvala vam, Filip, što ste došli večeras. Hvala vam, pozivam. Zoran Kostić-Cane, frontman Party Breakersa, muzičar i pesnik. Pesnik, autor knjige poezije Ukrštene reči, koju takođe ne prodajem večeras, ali sam je kupila da bi se setila i ko je Cane i ko sam bila ja i ko bi ja volala da budemo. Hvala što ste došli večeras ovde, iako me ne čujete. Stvarno, čitam ti Susana. Pa, kako zvuči Susana? Kao da pričamo pred svima u poverenju. Kako zvuči? Da, pričamo u poverenju, da. Pa ne znam, ali možda da se tituliš. A možda da se vi premestite ovde ili da kupite onaj aparat za slušanje? Pa ne treba, ne, pričamo normalno, mislim, naprežiš me već. Da pričamo normalno, to znači da vi počnete da se ponašate normalno i da ne vičete na nas od početka. Hvala vam, vidimo se ubrzo. Šta? I da, još jednom dobroveče u emisiji Utisak nedelje. Petar Janjatović, Filip Pejdus, Zoran Kostić-Cane je napustio emisiju. Najiskrenije, ne znam zašto je otišao i verujem da će biti prilike da vam on odgovori na to pitanje. Dakle, Filip Pejdus, Petar Janjatović i krenuli smo od toga ko sebi daje za pravo i kako smo došli dotle da bilo ko postavlja pitanje ko ste vi i šta vi zamišljate i šta mene briga, šta vi mislite. I Filipe, to je citat premijera.